Ćao drugari, pomaže Bog, dragi trećaci. Danas ćemo pričati o jednoj, kao što uvek kažem, mnogo važnoj lekciji. I zaista jeste važna. Evo, vidjet ćete kada budemo malo porazgovarali da je itekako važno da shvatimo, kao što i sama lekcija kaže, da svet ne može bez Boga. Kad kažem svet, mislim na sve ono što je Bog stvorio, naravno. Podsjetit ću vas da je Bog stvorio ovaj svet ni iz čega. To su sve one lekcije koje smo prošli od početka ove školske godine, od 1. septembra. Dakle, ništa nije postojalo sem Boga. Rekli smo, podsjetit ću vas, da je Bog bio toliko slobodan i toliko je pun ljubavi, kad kažem pun, to je neka neograničena ljubav, da je tu svoju slobodu pokazao tako što je želeo i želi da još nešto postoji sem njega. Stvara svet, stvara vasionu, stvara čoveka, stvara čoveka kao vrhunac tog svog stvaranja i naravno, drugari, da on i dalje brine o nama i da on i tekako vodi račun o nama. Pričali smo na prethodnim časovima da nama i tekako deluje da Bog nije prisutan i da zbog onoga svega što se ružno događa u ovom svetu, da Bog nije prisutan i da je on jednostavno nas stvorio, a onda se povukao. Međutim, evo danas ćemo malo da porazgovaramo baš o tome da taj svet i svi mi u tom svetu i sve ono oko sveta ne može bez Boga. Zašto ne može bez Boga i zašto nama deluje, pogotovo nama odraslima, ne vama deci, da možemo bez Boga. Mi nekako u ovom svetu živimo kao da zaista i tekako možemo bez Boga. Pogledajte samo šta smo sve mi ljudi uspeli da uradimo kada postojimo, pogotovo u ovih poslednjih nekih stotinak godina. Uspeli smo da se popnemo na mesec, uspeli smo da odemo u najdublje delove okeana, uspeli smo da podignemo zgrade koje su visoke po 500 metara, uspeli smo da letimo nebom, avionima i da ne nabrajam, vrlo dobro znate šta je sve spreman i šta sve može čovek da uradi. Evo, podsjetit ću vas, nažalost, i na nuklearnu bombu. Učit ćete to u starijim razredima kada budete imali časove istorije. Dakle, čovjek je zaista sposoban svašta nešto lepo, ali nažalost i ružno da uradi. I u tim momentima kada se čovjek tako zanese i misli da zaista može sve, deluje da zaista Bog njemu nije potreban. Podsjetit ću vas, drugari, da je Bog izvor našeg postojanja. Dakle, On je uzrok zašto mi postojimo. On je taj iz koga sve izlazi. On je taj koji stvara sve. A kad kažem da je On izvor, možemo to lako da uporedimo sa jednom rekom. Znate da svaka reka, evo mi ovde u Beogradu, a i vi drugari koji nas gledate iz nekih drugih gradova i mesta, znate da imate neku reku u blizini. Dakle, ta svaka reka, malo veća ili manja, ima neki svoj izvor. I zaista, kada se nađemo na izvoru neke reke, možemo da kažemo da li je moguće da ovako mali neki otvor, odakle izlazi neka voda, može da napravi tako da u nekim delovima neka reka bude široka i po kilometar ili više. Dakle, izvor je ono odakle nastaje reka. Ako bismo uzeli i presekli u nekom delu reke i odvojili jedan tok reke od izvora, sami znate šta bi se desilo sa tom vodom. Presušila bi. Dakle, ne može da postoji bez svog izvora. Izvor je taj, iako deluje da je mali, koji napaja i koji čini da reka bude to što jeste. Isto, drugari, je tako sa nama i sa našim izvorom. Dakle, Bog je naš izvor i mi bez njega ne možemo. Ponovit ću, kao što sam rekao malo pre, da nama i tekako deluje da mi možemo bez tog izvora, jer vidimo i svedoci smo da je čovek zaista svašta nešto uradio lepo i korisno i nekorisno i da se čovek zanosi da zaista može bez Boga. Međutim, drugari, mi zaboravljamo jednu vrlo važnu stvar i to je sad divno, evo u ovom kadru iza mene, koji se nalazi, ovaj crtež, jeste Hristovo vaskrsenje. Hristos koji pobeđuje smrt, Hristos koji je omogućio nama večan život. Zaboravljamo da je Bog stvorio nas, ne da bismo mi ovde živeli u ovom svetu, da bismo se brinuli šta ćemo da pojedemo, kada ćemo da spavamo, kada ćemo da se odmorimo, gde ćemo da idemo na letovanje, na zimovanje kod bake, deke ili bilo šta drugo. Niti nas je stvorio da se zabavljamo, nego nas je stvorio, drugari, da živimo kao i On, da živimo večno. I ono što je divno u svemu tome, toj njegovoj ideji stvaranja, jeste
da živimo večno u savršenoj ljubavi. Kad kažem u savršenoj ljubavi, mislim, drugari, na to da čovek živi bez ikakvog bola, bez ikakve tuge, bez ikakvog straha, već da postoji onako kao što postoji i Bog. I onda imate tu jednu istinu, istinu Božije ideje stvaranja ovog sveta, a imamo, nažalost, i ovu istinu koju sam malo pre rekao, to je da čovjek hoće da se popri na mesec, hoće da ode u najdublji deo okeana, hoće svašta nešto. I onda dolazimo do jednog razmimoilaženja, to jest do jednog neshvatanja tog Božijeg plana i te ideje i naših želja. Mi želimo ovo što sam rekao, a Bog nas želi u večnosti. Bog želi da mi postojimo večno. I onda, drugari, u stvari, kada ovo sad ovako objasnim, shvatamo zašto svet ne može bez Boga. Mi možemo bez Boga u ovom našem nekom funkcionisanju, ali ne možemo bez Boga za večnost. Ne možemo biti u večnosti ako nismo sa Bogom. Nije to neki njegov zao plan, niti je to Bog tako kaznio čoveka da ne možemo bez njega, nego je to posljedica, drugari, toga što smo stvoreni. Ako smo stvoreni, to znači da imamo početak i kraj. To smo pričali, jel tako, na početku školske godine. Dakle, ako želimo da nemamo kraj, a to je ideja našeg postojanja, onda moramo da budemo u zajednici sa onim ko nema kraj. Kraj nema samo Bog. I sunce ima kraj, i planeta ima kraj, i jedna životinja, bilo koja, moja omiljena nosorog, ima kraj. Ima kraj i biljka, ima kraj svaki čovjek. Dakle, jedino u zajednici sa onim ko nema kraj, čovjek može da živi večno i da ispuni ono zbog čega je stvoren. Ja vas molim da to zapamtite zauvek. Dakle, ne možemo i nema postojanja, drugari, bez Boga. Svet ne može da postoji bez Boga. Ima jedna divna priča koju je Hristos ispričao u Svetom pismu, vrlo kratka, ali poučna. I ona govori, i vrlo je onako naziv, malo nije nezgrapan, nego je čudnovat, kaže priča o bogatašu. Dakle, postoji neki bogat čovek. Čovek u ono vreme kada Hristos priča priču, nije se bogatstvo merilo po broju automobila, brodova, jahti, kuća, zlata i svega ostalog, nego se merilo u tome koliko imaš plodova koje ti je zemlja dala, priroda, dakle koliko imaš poljoprivrednih plodova, koliko imaš povrća, voća, koliko imaš neke stoke, dakle svega onoga od čega čovjek mogao da živi. I taj neki bogataš u ono vreme imao svega toga puno u izobilju i jedne godine toliko rodilo sve da on zaista bio bogat više nego što je bio prethodno i razmišljao šta ja sada radim, kako ja sad da smestim sve ovo što mi je priroda dala. Imam neke zgrade, neke ambare gde držim sve to, žitnice. Šta sad da radim? Kaže, znam, srušit ću ih, napravit ću mnogo veće, onda ću sve to što mi je priroda dala smestiti to. I onda je to zaista i uradio. Srušio je, podigao nove, mnogo veće, sve to napunio. I onda je shvatio i rekao sebi, pa čekaj, ja sad sve imam zaista. Sada ću samo da se veselim i da uživam u plodovima i svog truda i onoga što mi je priroda dala. Međutim, Hristos u ovoj priči odmah nastavlja i kaže, da, ali šta će se desiti ako se tvoj život još večeras završi? Ako se ovaj boravak ovde na zemlji prekine, kakav ćeš odgovor dati na ono što je bila ideja da postojiš? A ideja je da, drugari, živimo u ljubavi, u zajednici sa svim ljudima oko nas, sa prirodom i naravno sa Bogom, opet kažem, zarad ispunjenja onoga što jeste ideja, to je da živimo u večnosti. Dakle, nije, naravno, i neće Bog kazniti nekoga ko je bogat i ko brine da ima novca, da bi omogućio svoj porodici i tako dalje, već, drugari, je poenta da i ako imamo ili ako nemamo ili ako smo zdravi ili ako smo bolesni ili bilo što drugo, da u stvari brinemo o onome zbog čega smo stvoreni, a to je da živimo u jedinstvu sa Hristom, u ljubavi sa Bogom, da bismo živeli večno. Ne kao nagrada, zato što će Bog reći, je super, ti mene voliš, sada ću tebe da nagradim i živećeš večno kao ja, nego, drugari, to je jedini način sjediniti se sa onim ko je večan. Ako se ja sada sjedinim, na primjer, s nekom biljkom ili se sjedinim sa nekom životinjom, naravno da neću moći da budem večan, zato što i biljka ima početak i kraj, kao i životinja, kao i svaki čovek. Dakle, jedino u zajednici sa Hristom nemamo kraj. Dakle,
Jasno je zašto je naslovljen današnje nastavne jedinice Svet ne može bez Boga. Mi možemo u ovim nekim našim odnosima i možemo i da se zanosimo, drugari, da možemo svašta nešto i da smo pametni, i da smo mudri i da smo sposobni. Međutim, ako i pogledamo na to koja ideja zašto postojimo, onda svakako je jasno da ne možemo bez Boga. Domaći zadatak na sledeću nedelju jeste da se pojavimo na narednoj liturgiji, da se sjedinimo sa Hristom, jer jedino tako, drugari, možemo da shvatimo da ne možemo bez njega i da ćemo živeti večno. Zaista verujem da nije težak zadatak i da ne morate ništa ni da pišete, ni da radite, nego samo da, eto, da sa svojim najbližima odete na liturgiju i da se radujete učešćem u jedinstvu sa Hristom, učešću već sada u Carstvu Božijem. Pozdravljam vas, drugari, i želim vam svako dobro. Ćao!